na Deokon, ja sam Ilan Tanić iz društva Lazar Komačić, društva ljubitelja fantastike. Večeras pričamo o seriji Stranger Things, ili čudnije stvari, kako ste već da prevedete, nemamo odlanišan naziv na srpskom, Netflixova serija. Znate i sami, ako ste malo pre sam pitali, ste gledali seriju, gledali ste svi. Serija se pojavila letos nijotkuda, bez ikakve posebne pompe, unapred napravljenog nekog velikog marketinga i osvojila je svijet za 2-3 dana. Svi smo povudili, svi smo postovali na Facebooku o tome, pravili mimove, pravili svoja imena i prezimena s onim fontom itd. itd. Serija je danas dan, dakle, postoji nekoliko mjeseci od puštanja, ima 9 ocenu na IMDb. I što neko reče na tribini koju smo imali pre par dana, na jednom drugom mjestu u ovoj seriji, već je proglašavaju klasikom, iako ona to ne može da bude ni po čemu. Ali svi smo bili oduševljeni i većina nas je dalje oduševljena. I iza serije stoje braća blizanci Duffer Brothers, koji su poznati po tome što su radili na seriji Wayward Pines. Neki film su prošle godine da isto radili. Beše neki, nešto, ne znam više ni ja, ali 85. godište, dakle, relativno mladi ljudi. I oni su zapravo htjeli, a to su tek par nedelja posle izlaska serije priznali, pošto je serija sve dosta podsjećala na jednom... Ja sam lično napisao da je serija kao da je pisao Stephen King radnih 80-ih, kao da je... Dok je švaljao. Dok se još drogirao i dok je pisao, dobro. A jeste Stephen King najbolje knjige napisao dok je bio ono po nenormalnim drogama. Dakle, pisao Stephen King scenario, režirao i muziku komponovao Carpenter, a producirao Steven Spielberg. I tek su priznali posle par nedelja da zapravo su oni imali pitch da snime ekranizaciju IT sa bioskope i Warner Bros. Je to orbio, da su oni materijal uzeli i pretvorili ga u ovu seriju i zahvalili smo na tome svakako. Podsjeća nas dovoljno na IT, a nije nego je nešto novo. Sa mnom večeras o ovoj seriji će govoriti Đorđe Bajić, pisac. Pozdrav svima. Ivana Adamović sa portala Kultur Kokoška. Jelena Katić-Jovanović, prevodilac. I približite se tomu mikrofon ili sebi mikrofon da ti ljudi čuju. I Marko Kon, muzički producent i geek kao i svi. Da, i ovo nešto kasno. Ovo nešto kasno. Krenut ćemo redom, Marko, s desne strane, neki opšti utisci tvoji, Đorđe, o sebi. Pa, prije svega, mislim, još jednom dobroveče svima. Što se serije tiče, meni se zaista dopala, ali ja ne mogu da kažem da mi je bila iznenađenje toliko veliko, pošto sam ja jedan od rijetkih zaista koji je ovaj film braća Duffer pogledao kada se on pojavio 2015. godine. To je bio neki onako prilično film sa nesrećnim nekim razvojnim putem. On je snimljen 2012. pa onda oni valjda nisu imali novca da ga dovrše i tako dalje. Dugo je to nešto bilo kao jeli, u toj postprodukciji i konačno 2015. je onako pušten, manje više niz vodu. I ja sam ga pogledao gotovo slučajno, eto, kao neka postapokalipsa je bila u pitanju, kamerna neka je potpuno postavka, Aleksandar Skarsgård je tumačio glavnu ulogu i zapravo pored njega tu su samo još dva lika, znači on tumači lik oca, tu su njegova žena i ćerka. I oni praktično 95% filma ili 90% filma provode u tom nekom pukiru dok se oko njih dešava nešto strašno što mi nismo kao sigurni od početka šta je u pitanju, da bi na kraju zapravo došlo do jednog vrlo zanimljivog preokreta. I taj film, mislim, je snimio za neke relativno male pare, kažem male pare, mislim, za američke okolnosti. Ali mogu vam reći da se meni baš izuzetno dopao. Onako pokazuje jednu agilnost tih reditelja koji su, mislim, radili, znači, na filmu u celini. Prosto videlo se da ti momci kao da nisu neki, jeli, tek tako, jeli? I odmah sam, naravno, otišao na IMDb da pogledam na čemu rade i tako dalje. I tada sam video da je u pripremi ova serija Stranger Things. I naravno poželjela sam odmah da je pogledam što se sledeće godine dogodilo. Tako da, kažem, nisam se iznenadio, prosto videlo se da momci posjeduju potencijal, a serija se očigledno pojavila u pravom trenutku, tu neku žicu je pogodila i nekoliko se tu faktor jako dobro, čini mi se, poklopilo. Dobili smo jednu relativno kratku seriju koja možda se izbinčuje, puštena je na Netflixu. Znači, mogli su sve epizode odmah da se pogledaju. I ja inače sam protivnik binge-ovanja, ali konkretno kada je ova serija u pitanju, apsolutno kao to je način na koji treba da se pogleda, možda u dva gledanja, možda ne iz jednog cuka, sad zavisi od kapaciteta svakog od nas, ali praktično mi smo dobili jedan film
Ja sam sad baš te redke, ti rekao, ja sam jedan koji je pogledao njihov film, mislio sam da misliš na seriju, jer serija je koncipirana bukvalno kao osmočasovni film. Jeste, znači samo sedneš i gledaš, čak i ti cliffhangeri na kraju nisu toliko izraženi kao što u serijama obično jesu. Ovaj, tako da, zaista mi veoma, veoma mi prijela serija i verujem da će mi ovaj razgovor njoj prijati večeras. A još ti ne prija? Pa, vidjet ćemo, ja bi se sačekaj. Ivana, što ti kažeš? Pa, kao što već rekla na onoj tribini, kao neki profesionalni gledalac serija, mogu da kažem da mi je serija prilično prijala jer je pitka, brzo se gleda, nema to što osjećaj neki da vam nešto smeta. Zaboravite malo da gledate seriju, meni proteklo, ono nisam ni primetila mi 5 sati nesla u životu. I kao neki fan horror filmova 80-ih, naprimjer kad sam gledala nisam znala ništa o seriji, samo sam čula da ono, svi su vrištali njeno ime na Facebooku i po ovim internet stranima, portalima. Zanimalo me, pogledala sam ne znajući apsolutno ništa o njoj. Privukla me od prvog minuta, iako u trenutku možda nisam ni znala zašto, podsjećala me na Stephena Kinga, stvarno sam pomislila da je možda neka izgubljena njegova priča. Ove, posle prve epizode sam odmah sve googlala, ali ove, kao što kažem, privukla me i priča, i dobra gluma, dobra, mislim po meni, ja stvarno nisam profesionalac, ali ove, i dobra režija, montaža, kažem, ništa mi ne upadalo u oko, dijalozi su bili dobri, sve, čak uopšte nisam imala osjećaj da gledam nešto što je snimano danas o nečemu što je snimano 80-ih. Nije mi smetalo, nisam uopšte ni primetila, to nema mobilni telefona, nema interneta. Kao što nekad ljudi koji prave serije te iz 70-ih, 60-ih, 80-ih vole tako da naznače, da mi okrećemo broj, mi treba nam 100 godina da okrenemo telefon. Ne, jednostavno sam se samo unela u priču. I to mi se stvarno u posljednje vrijeme rijetko dešava kad gledam serije i zato mi je prijala, mislim da je to uspjeh, zato što smo svi zaboravili otprilike da treba da radimo nešto drugo, ušli smo u tu seriju. Jeste nas je malo nostalgija radila, ali kao što kažem, mene to u trenutku dok sam gledala nije stvarno oblačilo pažnju, samo sam gledala seriju, zanimala me priča, zanimala šta će se desiti. Tek možda posle drugog gledanja sam videla neke stvari koje možda nisu na mestu, koje bi trebalo promeniti, ali kao što kažem, meni se jako, jako dobro. Evo tome šta bismo menjali i to da ćemo malo posle. Ja sam isto imao taj utisak kao da ne gledam nešto što je danas snimano, nego što je snimljeno 80-ih i baš to što kažeš, uopšte ne primetiš da nešto nedostaje i što ona mora da vrti brojeve na telefonu i što već. Jelena? Ja spadam u veliku većinu. Svidjela serija. Je li ima neko u publici kome se nije serija dopala? Okej, dobro. Izvinjamo. Svidjela mi se, naravno, u jednom trenutku, negdje tamo, krajem drugog čina otprilike. Čak sam rekla, po mene što ne gledam, još sam gledala poslije godinu dana. Jasno je meni da je to mnogo zavisno od nostalgije. I da je to ono što kaže kolegica, žicu taklo mnogima. Sve samo pitanje koliko ta nostalgija, zaista prava nostalgija za onom 83. koju smo mi imali, ili bar tu neku godinu, ili je to nostalgija za onom romantizovanom vizijom tih istih 80. godina koje smo proživali kroz filmove koji govore o 80. Ili koji su snimljeni tako. Ili koji su tada snimljeni. Marko, bez uvrede, ali ti si jedini mislim, ovdje koji je doživio tu godinu 83. Pa da, a da može da se seti kako ja treba. Ja sam 83. imao 11 godina. Znači, ok, dobro da se dobro sećiš. Koliko i akteri u ovoj seriji. I upravo ovo što malo pre reče. 83. koje se ja pamtim u svoj životu ne liči ni malo na 83. iz serije, ali liči na ono kako smo mi zamišljali da treba da izgleda 83. u Americi tih godina. Mi ovdje 83. nismo igrali board games, ali smo znali da postoje neke board games koji igraju neki Amerikanci i maštaju njima, pa smo ih mi igrali dosta kasnije, 90. i recimo 2015. Ali 83. ih nismo igrali. S tim što se kao sada osjećamo kao aha, dobro, moram ću da uzem ovu ruku, ne mogu da se budem sagnut više.
Ali ova serija ima sve ono što ja volim. Ima horor, ima fantastiku, ima fantastičnu muziku, ima nostalgične elemente, ima BMX bicikl koji sam strašno želeo 83. godine, nisam ga tada dobio, nisam ga nikad ni dobio, nego sam ga kupio kasnije. Kad sam već bio dovoljno mater da mogu sam sebi da kupim bicikl, a onda mi nije stajao nikako i vozio sam ga dva popodneva i poklonio klincu kome ništa nije značio. Jer on nije imao tu želju koju sam ja imao iz tog perioda. Ali sve su pogodili, pogodili su atmosferu, pogodili su scenu, pogodili su podsjećanje na Stephen Kinga, iako nije to direktno Stephen King. Stephen King bi bio oštriji, bezobrazniji i grublji u svemu tome. Pa to ja sam očekivao kad su završavali borbu sa ovim pozorištem na osnovu It romana, da će da bude neki grubnjak s malom. U romanu ima, u romanu It ima grubnjak, ali ne bi ga. Nije, ovo je nekako... Napravili su dečji film, pošto je film od 8 sati, dečji film za odrasle. I to je nekako potpuno meni najbolje definicije svega. Kažem, ja sam 83. pošla u školu. Mi smo tad vozili bicikle i primali društvo i vozili se svuda. Dobro, ali kad ja dam kompliment da deluješ mnogo mlađe, treba da ga prihvatiš i da se ne ovako čekaj. Mi smo imali... Ne ljuti se čoveče je bila jedina igrica koja se tada igrala. Tako je, jedini to je i 90. što znači 2015. to govori Borne. Sve kasnilo, pa ne sve kasnilo, gledam. A i taj bicikl, nije baš bio ovaj bicikl, mislim, mm. bio Ponika, verovatno. Pa mislim da, ali ličilo je to, mi smo kao tako tripovali se, znaš. Imali smo ono kao mazaš u korpu i samo posluge, pa zakačeš napred. I nadaš se i tiju. Ali ovaj, eto. Što kažete za casting serije? Ja sam čitao da su oni, pošto je tad Fukunaga spremao svoju verziju It, adaptacije Stephena Kinga, da su shvatili oba da moraju da urade dobar casting dece, zato što u poslednje vreme imamo mnogo serija gde su mladi glumci najveći problem, ne najveći problem, ali i onako lošim serijama još doprinesu dobro lošem, recimo u Wayward Pines su klinci loši, u Under the Dome, da ne govorimo, i onda su otprilike uzeli ono što je on radio, uzeli su iste glumce, testirali, i ovaj mali koji glumi Vila u seriji je dobio kod Fukunage ulogu da glumi Richija Tozijera u It. I onda nisu oni mogli da ga kastuju. A onda je srećom za njih Fukunaga ostavio It i onda su dobili klinca. Koji je onda potom na sledećoj audiciji za, pred novim režiserom za It dobio ponovo istu ulogu. Dakle, obratili su dosta pažnje na casting dece. Ja mislim da su to baš dobro potrefili, pogotovo ova mala koja glumi 11. Ali šta kažete generalno za casting? Mnogi ljudi kritikuju recimo Winona Ryder da je, ili Winona Ryder, oprostite, da je previše, histerična, da previše izveštačena, da se vidi kao da glumi. To je neko rekao i u ponedljak. Dobro, ali mislim, kad čovjek pogleda cast listu, zapravo jedino ime koje je zaista prepoznatljivo je Winona Ryder. I onda prosto svi su rekli, aha, kao nova serija Winona Ryder. Čak u jednom trenutku ona je tako bila negdje plasirana, što naravno nema baš puno veze sa istinom, jel? Mislim da se Winona Ryder dosta dobro uklopila u taj ansambl, što se mene tiče. Znam da ima i drugih mišljenja, čak i ovde neki ljudi koji su baš kritični prema njoj. Meni je lego to što je ona uradila, vole Winonu, dobra je glumica i prosto, sad je negde u nekim godinama gde je mogla u ovu vrstu kasta da se dobro uvijek. Pa da, Winona ima tu negde oko 45 godina sad. 44. Tako to, pa da. Da. Nekako meni, Winona generacijski, ima mi smisla da je to ona žena iz Reality Bites, koja se umeđu vremenu vratila u provinciju i nije, jel te, uspela. Već u Reality Bites smo shvatili da ona nema baš određenu dozu inteligencije da se nosi s novim svetom, pa se nekako vratila u provinciju i tako završila. Meni to negde pije vodu, prosto, iako mi je, tu smo, znači, 4-4, ja imam 4-4. Dobro, ne bi na onih sirena, na primjer, pa da, da, znači, kao negde smo generacija i, malo mi je, meni uvijek malo teško da prihvatim to kao da sad moja generacija igra srednju generaciju kad treba da igramo mlade i neobuzdane klince koji, jel te, skaču po diskotekama do zore. Ali eto, nekako bolivudski establishment misli drugačije i mislim da su uboli, da je to dobro. Ima neki casting koji vam se posebno dopao, a neki koji mislite da je promašen? Pa, moram da kažem, to je jako bitno, David Harbour koji glumače Sheriffa praktično, to je jedna od glavnih uloga, ako ne i glavna uloga.
Mislim, on već godinama gradi karijeru i stalno mu daju epizode, ja sam gledao u gomili filmove i obično je odličan. I baš sam pomislio, bilo bi stvarno reda neko ovom čoveku da nešto malo, ono, jel? Konkretnije, nešto veće. Tako da mislim da ovo je jedna velika šansa za njega sada i da posle ove serije, recimo, će on napraviti neku karijeru, onako, tog leading mana. Za ranije to nije se prosto postao, nije mogućnost bila. Ali nekako ova serija onako ipak nekog nižeg profila bila, jel? Sad više nije, sad je hit, ali ovaj, kada je snimana, vidi se, tu se kalkulisalo i taj budžet je bio ograničen i tako dalje. Tako da je i taj izbor glumaca bio, mislim, nisu Breda Pita mogli da uzeli nekog, jeli, glumce sa liste. Uzeli su kvalitetne i dobre glumce koji nisu skupi. Ali to je uvijek od serija koje naprave bum prvom sezonom, gdje uzmu nepoznate glumce koji neće ljude asocirati na nešto drugo i onda naprave od njih zvezdu. Dobro, da, ma da kažem, ja stvarno kad pričam o Stranger Things, ja to više doživljam kao film. Eto, nekako, manje kao seriju. Ali ima neki casting da ti se nije dopao, da bi mislio da bi neko, da je jednostavno loše castovao? Pa ne znam, mislim sad da mogu da kažem, ekstremno da mi je neko štrčao, nije. E sad, mislim, možemo pričati o nekim nijansama i... Deca su stvarno jako dobro castovano, oni su odabrali protiv one hollywoodske tendencije, se to neka preslatka deca sa onih razglednice biraju, znači izabrali su neke klince koje zaista kao čovjek bi možda mogo da naleti na ulici na njih. Ja za Vila kažem, dete izgleda kao da ga neko udario peklom posled ulici, znači baš ono, okej, okay, a on je vodeći ono... Meni je Dusk nominjeni kao. Majk, da, ja govorim Vila. Da, Vila je što je nestao majka, ja mislim da majka. Ja stalno mešam majka i Vila, jer imaju sličnu frizuru i boju kose isto, samo što je jedan lep, njega su oteli, a ovom ružnom su ostavili. Ostavili. Super su deca, stvarno su jako dobro odabrani, mislim dobro glume. Ili ako možemo da pričamo o glumi kod dece, prirodni su, ubedljivi su tim ulogama i mislim da su oni ono, kao 50% uspeha serije zahvaljujući tom zaista odličnom castingu. Da deca da nisu kliknula, da to nije bilo to, serija bi dosta izgubila. Jer to je još neko da davi malog crnca koliko je agresivan i odvratan. Či svako je, u svakoj sceni, poču kamena po razli u glavu. Da, to je njegovu... Ne, ja. Oni su, mene fascinira da stvarno činjenica su oni preko 900 dečaka i preko 300 devojčica pozvali na casting, da su u toga izabrali ono, 4 dečaka i jednu devojčicu. Ta deca su imala, čak i Millie Bobby Brown je imala neko iskustvo, jedno. Dvojica ova dečaka, sam mislila da je Dustin i da su Lucas imali već, oni su na Broadwayu na nekim hit predstavama tipa Les Miserables, su uigravajući, oni su već deca koje su imala nekog iskustva, ali ko zna, možda iz nekih razloga nisu mogli da se probiju u Hollywood, jer naravno traži se lepuška sa deca, ovdje smo stvarno imali priliku da, pa jeste, uvijek tražiš tako neku decu. Ovdje su naravno dobili priliku, jer trebalo je talent. I meni, oni su stvarno drže seriju da su oni loši i ne bi možete palilo. Također, što se tiče ljubljivu Vinone, meni je ona savršeno odigrala tu... ona je u seriji, svi nazivaju histeričnom, ona je meni onako... žena koja, ona je predstavljena kao žena koju nije briga, što drugi ljudi misle njoj biti o njen sin i stvarno ne zanima. I meni je to ona savršeno odigrao, možda jedino što malo nervira je to njen piskutav glas, ali stvarno to je najmanja moguća zamerka. A što se tiče prima Lukasa, ja sam pričala na tribini i ja stvarno sam poznavala jednu bar dete u svom detinjstvu koje se tako ponašalo, živciralo me tada, Lukas me živcira sada. A to je samo dokaz koliko je on dobro prenao taj lik i on treba da bude neko ko se suprotstavlja ostatku ekipe, tako da je ovaj, jedino što... Pa... Ne, ali dobro, fali njegovi roditelji to isto. Pripadnik afričke nacionalne manjine. On nema roditelja. A dobro, on je na primer, meni ima je cool, on jeste napravljen, on jeste Tolkien lik, ali mislim da to jeste, pošto oni u cijeloj seriji uzimaju te trope iz starih filmova 80-ih, pogotovo gdje si naravno morao da imaš Tolkien likove, mislim da su oni dotle i mislim, to je bio jedan od tih tropa koje su oni htjeli da prenesu, malo izmene, na svu sreću. Tako da dobro, on jeste jedan od glavnih likova i nastavit će bude jedan od glavnih likova, tako da. Jelena, ti si za panelom jedina majka. Da li misliš da je Winona pretjerano glumila ili da je baš tako i da bi u stvarnosti bilo još žešće? U stvarnosti je apsolutno tako. Možda malo i žešće. Prvo, za nju ja mislim da i kažu u jednom trenutku da je imala problema s anksioznošću pre svega ovoga što se desilo. A drugo,
majka koja izgubi sina na takav način, ne znam, misli... Još je umeđuju da je mrtav i podvale leži tako. A pritom doživljava sve ono što joj govori da on nije mrtav, da ona njega može da nađe i niko joj ne veruje. Kako znači da se ponaša? Čak, da li bi ti verovala ženi koja kaže da je sin za kojeg svi misle da je mrtav i vidjeli su leš, da joj govori kroz ono svetla za bolu, za zornu bolju? Nije bitno šta oni njoj govore i ko, da li bi ja njoj verovala, ali na njenom mjestu ja bi se ponašala isto i još gore. Dobro. A što se tiče Ilana, ja sam joj gledala u seriji, ja mislim se zove Intruders, John Cena i Miroslav Minon. Devojčica je prodala, bukvalno, sredovečnog psihopatu mužnog pola u, koji nastanjuje telo devetogodišnje devojčice. To je bilo fantastično. Serija je kratkoveka, mislim da je bila samo jednu sezonu i da nema više od toga ništa, ali ona je bila fenomenalna. Nisam je upravo prepoznala, to je definitivno talent. Meni je fantastično kod male, kad sam gledao posljednike klipove, zdravi su skrivenu kameru u intervjue gdje njih plaše u toku intervjua i dali su im onaj VR experience, Stranger Things, da gledam koliko je ona strašljiva, koliko se ona boji, a te onako psihopatsku notu prenavljaju. Meni je jako zanimljiva anedota kad su je tražili da slušiš od glave. I kad je ona rekla, pa kao, kako ću ja to ne bih, ja sam ipak djevojčica, kako ću ja to, da je ono što je prelomilo kod nje zapravo bila furioza koja se tad pojavila i da je to... Koja trenutno nije s nama? Ima neko u castingu da ti se nije dopao? Steve. Steve ima posla. Ima posla. Zašto? Ti si nadjela za outsider? Ne, nekako mi je... Malo mi je pretjerivao neki detalj. Bar u početku, bar u prvoj polovini. A i posle, nekako mi je... A viš, meni on... Jeste kad ga vidiš prvi put, ono, tipični joke, ono... Ali kad se pojave ona drugarica, njegova odvratna i druga, da sad ćeš on je još super. Ne, zapravo mi uopšte ne liči na sportistu. Kao što bi trebalo da bude sportista, meni on ne liči na sportistu toliko koliko je trebalo. Ima tako neke pokrete koji, ali kad se šunje tamo po kući kad počinje ovaj demogorgon da ih juri, mislim, baš ne liči kao neki sportista. A možda su namjerno hteli da ne bude ono kao tipično u filmovima, serijama, nabildovani ogromni, nego da bude kao prosječni sportista. Da, ne, pa niče, džok iz provincije, znaš. Pa da, za siromašne. Šta ti kažeš za kasnije? To je za casting, da li ima neko koji se posebno dopao i neko ko nije? Ali casting je ono kao potpuno ludilo sa zubima koje se povlače i tako. Inače, nije mi zanimljivo, on je počeo da mutira u tom seriji. I toliko mu se promenio glas da nisu mogli da nahuju nešto što je trebalo na kraju. Pa su se nešto snalazili, mogu da zamislim kako je to bio pakao u sound design departmentu, da su kao morali da seckaju iz raznih drugih reči, nešto što tehnički nije bilo dobro da bi neke njegove rečenice izašli, ili kao možda snimali su dete, a onda je došao mali gospodin. Vjerovatno, ovako jedva čekam sljedeću sezonu da vidim u šta će da se pretvore ta deca, pošto se deca nikad ne pretvaraju ono što bi mi želeli, a kamoli kreatori serije. Ali to će, to onako nekako mi je zanimljivo. Volt u Lostu, kad je došao ponosak u glasu. Da. E sad, Što se Steve-a tiče, meni je on upravo tako bio zanimljiv, zato što je njegov fizikus iz kontre, kao on ne izgleda kao neko ko bi bio to glavni džok u školi, ali se upravo ponaša tako, užasno je ono bezobrazan, agresivan, nadrendan tip i kao i njegova transformacija u onom trenutku, kao kad on konačno shvata da to nije bullshit, i to mi nekako leži, znaš, budi se taj heroizam u Steve-a, što mi je nekako totalno jedno. Ja nešto nemam krupnu zamjerku na casting, odnosno ne mogu da zamislim kao šta, koga bi sad stavio da to nešto bude bolje. Kao može u nekom kao smislu, kao se tražimo neke zvezde, ali onda to više ne bi bilo ista serija. Zanimljivije mi je ono što smo juče radili, da smislimo domaćeg glumca koji bi mogao da se pojavi u seriji Stranger Things. I zašto? Ajde spontano, ajde. Znači, šta mislite, ko bi bolje igrao od Winona Ryder, a da je domaća glumica? Slobodan Mičalović.
Sega Sabljić. Sega Sabljić bi bila fenomenalna. Da, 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 da. Ili Ljiljana Blagojević. Ljiljana Čukica, Histeri bi ušla. Ništa. Ivana, imaš ti nego pomoć? O, ne. Ne, ne, ne. Sergej Budović, Ostivo. Miloš Biković, da gumi svu decu. Dobro, nemamo mi, mislim, u Americi to biznis veliki, puno je tu deca i tako, jel? Mi deca, glumci, mislim, vrlo ih malo ima. Pa, ne znam da si čuo posljednje statistike, mi imamo belu kuhu, imamo manje dece generalno, kao bi glumaca. I ne snimaju se ti filmi za decu i tako, slabo to ide. I imaš da... Jer biće ovaj mali Murić, recimo, iz Enklave, ma da je sad i on porastu. Da, i on je porastu među vama, da je odlično. On bi mogao Steve eventualno sad. Da, on bi mogao i Levan da bude sa onog ovog. Ne, a ova mala iz klipa da bude i Levan. Pa ona je malo već neće. Pa, nisi, ja. Nije, čitav pristup, američki pristup rada sa decom na filmu je potpuno fantastičan. Oni od dece ne zahtevaju da glumi. Zato što deca naravno ne znaju da glume, ako pričamo o zanatu. To se predstavlja kao igra, radi se od scene do scene, dobijaju direktne indikacije čak i za pokret, za pogled, znači bukvalno igraju igru imitacije. Svaki put imaju neko koji im foršpanuje, kako će da urade, kako će da raši ruke i kaže bukvalno dokle to ide. I to rade potpuno fantastično, ta ekipa koja radi direktno sa decom na američkom filmu je podjednako fantastična kao i ona ekipa koja radi sa životinjama na američkom filmu. Jer toliko puta smo videli životinje koje glume fantastično, da ne spominjem neke glumce koje je Miljan već spominjao, koji to ne rade tako dobro, a to će. To je tako. Da, dakle, stvar je pre svega u coachingu koji, odnosno naravno u jednoj fantastičnoj produkciji koja zavisi od hiljadu faktora u najvećem domenu od količine novca. Oni imaju novca za statiste, više nego što mi imamo, verovatno, za full produkciju. Zbog toga tamo statisti izgledaju kako treba, ali izgledaju kao neki čudni ljudi koji su slučajno naišli. Ne misli na vas. Da, naravno da ne. priča počinje nekako kao, pa otprilike klasična horor priča, gdje imamo teaser naučnika koji, a mislim smo to svi zaboravili do sada kako počinje serija, onaj naučnik koji beži i u onome liftu, jedino od nekog nešto ga ponese gore. I on... do CX. Mi se pitamo nekoliko epizoda šta je to bilo, koje to imamo malo neke vizije, onda imamo full disclosure ovog čudovišta i mislim da tu malčice onda gubi magiju. Ja bih voleo više da nisu pokazali potpuno čudovište. Neko se neki dan žalio na CGI, meni CGI je sasvim solidan za ovakvu produkciju, ali nekako voleo bih više da je ostalo više neka misterija, ali priča, osim što počinje kao horor, nema nešto mnogo horor elemenata i kao neki dosije X iz 83. Znači preklapanje svih živih žanrova. Pa to oni... Ne znam šta je. Kako vam se čini sama priča i izvrba priča? Pa to oni su, ja sam se čitala seriju, da sam ispevala prvom članu koju sam pisala. Problem je, na primjer, kad su braća Duffer tela prodaju tu seriju, nijedan od ovih velikih studija televizijskih nije da dokupi, zato što je serija imala previše različitih tih vrsta. Imala je taj dečiji kao horor, imala je thriller, slasher, teenagerski horor. I kao, rekli su im, morate se koncentrirati na jednu stvar, ili da to bude dečije, ili da to bude teenagersko, ili da bude za odrasle kao dosije X. I zato oni nisu hteli da se odreknu ni jedno ti stavke i jedno su naši Netflix. Tako da, što se toga tiče, meni se naprimer jako dopada što je sve to onako lepo komponovan, ne znam kako da kažem. A što se tiče prema čudovišta, ja mislim su dobro što su, oni su maltene pred kraj. Ja ne mogu sad da li su u toku serije, baš sam videlo celokupno čudovište sem na kraju. Jeste, ali nije bilo osvetljeno. Pa to sem na kraju. Ja mislim da nisu, da su osvetljeno, mislim ne bi bilo tako zaokružena priča, što se meni prema jedna najbolja stvar u ovoj seriji, što priča je donekle zaokružena. Ja, na primjer, ne moram sad, nemam neku, mislim, gledat ću drugu sezonu, ali i da ne gledam, mislim da mi ne bi falilo. Zato kažem, prema to čudovište, meni je okej da su dobre. Meni sad i misterija je, odakle ono, šta je ono, da li ima neki drugi čovek, da li ono,
samo ovako zbog Elevan se pojavilo, tako da to mislim, meni je to zaokružio. Ja hoću prvo da kažem hvala Bogu za Netflix, znači prvo to. Pošto zaista ove velike mreže koje imaju dosta novca, tako, oni nisu skloni tom riskiju, zaista nisu. HBO još i pomozi Bože, znači ovi drugi prosto nisu spremni da ulože novac, a da to ne liči na nešto, da nije već neka formula koja je isprobana. I Netflix je tu dosta krenuo da eksperimentiše i da i reskira, recimo. Tako da je ovo bio jedan od riskira, ja bih rekao. Ovo je serija kakvu mi nismo imali prilike da vidimo, recimo. I prosto isplatilo se. E sad, što se samo čudovište tiče, meni je bilo onako baš drugi čudovište, uživala sam u njemu, onako malo je vuklo na Silent Hill sa te dve dimenzije i tako. Mislim, pošto to je interesantno, jako, znači serija se dešava 83. ali tako, i dosta imate tu posveta i Carpenteru i Kingu i prepozna se pa Jelinu koji je naravno ranije nastao. Mislim, čudovište je direktna neka, jeli, zapravo omaž Alienu. Ali imate znači te neke da kažem pozajmice iz budućnosti po znacima na ovdje. Znači, na primjer Silent Hill dosta podsjeća zapravo jedan deo zapleta na ono što recimo u igrici u filmu Silent Hill smo imali prilike da vidimo. Tako da sam sa čudovištem zadovoljan, onako prilično je bilo brutalno, nemilosrdno, fino je dizajnirano. Nisu mi smetali kompjuterski efekti, čak ih nisam nešto previše ni primetio. Da, kao što si Ivana rekla, znači dosta tih praktičnih bilo nekih momenata koje ja i preferiram, ja sam old school, kada je horror u pitanju, volim ono da se radi lateks, da se radi ta veštačka krv i to mi je nekako onako stvarnije. I prosto serija to ponudila i prosto to čudovište, način na koji operiš, onako, totalno mi je bilo creepy, zaista. Baš onako sam bio naježio se, ona scena sa barom, inače naravno miljenica opšta. Je onako bila baš, onako, znate, oguglo sam ja već, ja gledam već horror filmove 30 godina, 30 plus godina. I mislim prosto u redu, naravno uživam u njima i dalje i tako dalje, ali jako mi je teško da se zaista sad uznemirim kad nešto gledam. Gotovo nemoguće. Ja ovako gledam ove stvari. Tako da ova serija je uspela u tome, zato što prvo, pre svega, likovi zaista deluju kao prava ljudska bića. To je nešto što davno nismo vidjeli. Znači, zaista obično ono srede glumce doteraju. Zašto ne liče ovaj mali Steve na Džoka? Zato što i nije ni trebalo da liče na Džoka. Dakle, to je bio neki tipični plavokos i perfektni ono, primjerak tinejdžera, prosto to onda ne bi bilo to. Gotovo, znači, svi, ne gotovo, nego svi likovi u seriji su onako, više su kao real human persons, nego kao Hollywood movie stars. I to je ogroman zapravo, ogromna prednost postavila se. Pa da moram samo priznati, meni je trebalo jedno vrijeme da se priviknem na to. Znači, pojavljaju se ova devojčica koja je najlepša devojčica u školi, mislim, realno baš ne možemo reći da je prelepa, mislim, čak i jako i mršava i tako. Ali lik je toliko dobro napisan i toliko dobro odglumljen da vremenom, znači, prosto poverujemo u tu varijantu. I to je super, mislim, prosto, to je jako bitno. I mislim da u tom estetskom smislu serija je pomerila neku granicu u nekom smeru u kome mislim da je važno pomeriti stvari. Ali da li je, kad gledamo seriju, vidimo na svakom ćošku, vidimo referencu direktno na nešto, podsjeća nas na nešto, ima čak onaj video na Vimeo ili YouTube-u, ne znam, nije više gde, mislim da traje 10-15 minuta, gde paralelno su scene koje su uzeli od nekog. Da li se je dakle dala nešto originalno, gde stvarno imamo priču koju možda sad sedmo i nekome prepričamo o čemu se radi u seriji, ili je to jednostavno nabacana gomila referenciji na gomilu stvari koje smo volili i zato je volimo? Dakle, da li priča kao priča sama dovoljno dobra da je toliko volimo? Sve što nam je pruženo dato nam u nekom poznatom kontekstu, zbog toga ga volimo. A postoje mnoge stvari koje su zapravo izokrenute. Mislim da smo već pominjali... Mislim da smo već pominjali. Tinejdžeri koji imaju seks nisu stradali, za razliku od Barb, koja je stradala. A koja nije imala seks? Ja. Nije ja. Ja da što nije imala seks, mislim. Pandor i Keva se nisu smuvali. Ali čekaj, ali čekaj, drugu se stavi. Ali ima neki naznak kada je tu nekad bilo nešto. Ima priče, ima glasina, ali to se ništa nije potvrdilo. Nismo videli s njim. Klinac koji je, šta je,
mali bajer, to veliki bajer se stvari. On je neko ko nikad neće imati devojku u toj školi. Očekuješ da se smuva sa ovom malom sajicom. Ne, ni to se nije desilo. I to je opet dobro. Što su neke stvari koje očekuješ zbog onoga što ti je pruženo u nekom poznatom kontekstu, zapravo ne dobiješ to, dobiješ potpuno obrnuto. Ne to okej. Okay. To je sjajno. To je upravo sjajno. To nas vraća u jednu ideju da pomisliš nešto što nemaš pravo da pomisliš kad je ovakva serija u pitanju, a to je vidi ga realno. A ne, apsolutno nemaš pravo da pomisliš da u ovoj seriji bilo što može da bude realno, jer se dešava, mislim, ovde ništa nije istina, a sve je istina. I da, to je taj princip da kao, koji smo imali u prvim sezonama Game of Thrones, gde se dešavaju stvari koje ne smaju da se dešavaju u serijama, pa pomisliš, vidi ga, ovo je realno. Kako može biti realno u Game of Thrones, mislim. To je najbolji magiju. Pa mislim, to je odličan pristup. Reference na, cela pop kultura se zasniva na nečemu što nam je poznato. Pop muzika se zasniva na ponovljivosti, najviše nam se sviđaju pesme koje liče na nešto, da citiram Bregovića, iako pjesmu koja ne liče ni na šta. Tako je slično i sa svim medijskim sadržajima koje imamo. Reference su upravo ono što nas na podsvesnom nivou privlači, a naročito oni ljudi koji se ne udubljuju ovoliko koliko mi ovde, nego kao prosto gledaju seriju, oni nisu ni svesni da su to reference na neke stvari koje su već videli, samo im je prosto visually appealing, sviđa im se. A onda upravo kroz scenariju i baca na kontru, mislim da je ovo jako dobro uređen posao, baš zbog toga. E, a sad kad smo kod tih referenciji propratnih, stvari oko same priče, scenografija, muzika koja se čuje u seriji, sve, jako ko sam uhvatio da sve je relativno dobro pogođeno, osim Pavle istakao da je pesma Bengalsa koja se čuje na kraju jedne epizode, u toku kad imaju seksa, da nešto je taj epizoda, da je iz 87. da nije iz 83. godine. Ima još to. Ja nisam primetio, ali mislim da je sve dobro. Ali neko komentarisao kako je bez veze prikazano klinci u selebri u Americi da imaju postere aktuelnih filmova u kući ili da klinac ti godina sluša Clash i da on izgleda zapravo kao da će postati, kao da je zapravo fan grunge-a, Nirvana. Tako je, što je rekao, dobro, ali Kurt Cobain je tih godina imao toliko godina, da, pa je nastao ga smisla. Ali šta ti recimo misliš o muzici u seriji, Muzika do, je jako dobro doprinosi atmosferi. Bilo je još grešaka, bilo je recimo, sad ne mogu da se setim, čuje se i neka pesma iz 84. koja ne bi mogla se čuje, ali sve to tu negde. Onda recimo imamo onaj, kad on njemu pušta, stari brat, mlađi brat, podsjeti me, pušta mu Smice mu pušta, ta pesma Smica nije ni izbačena, nego bila na nekom bootlegu koji isto izašao, recimo 86. ili tako nešto. Ali to, meni to nije toliko smetalo, prosto je, ukupna atmosfera je postignuta. Nigde sam i pročitao da recimo kombi koji, u onoj sceni koja nas naravno podsjeća na IT, koji sad jure 11, da su i ti kombi, recimo, prva serija izašla 86. a kao 83. ali opet su 80. i kao opet je to pre 30 plus godina i nekako, ja sam progutao to, iako kao, ali opet sam... Kako nas znao kad je koji kombi izašao? Naravno, ali s druge strane, čak sam sklon tome da pomislim da je produkcija to radila namerno, da bi baš određeni geekovi Kao Geeks for Geeks. Da, znaš, da bi kao, evo nešto iza vas, provalite nas. Pitanje, izvolite. Knežević, kaže. Nije pitanje, nego čisto koliko se obraćali pažnju na te detalje, što nismo mogli da nađemo autentične principe, oni su uzimali ove noge, i onda su ih posebno prerađivali, farbali, nabacivali, uređuju i tako dalje. Znači da su zaista obraćali pažnju na te neke sitnije detalje, ali više da im se nešto ovako provali. Pa to je zato... Gdje danas da kupiš BMX? Da, pa vrlo je moguće da su namjerno gradili takve neke stvari. Baš da bi mi imali o čemu sad da pričamo, da nas još rajcaju, da bi me terali da gledam seriju četvrti put ili... Ja sam gledao samo jednom, mislim, ja jedin izrada koji... Ja sam je tri put gledao ono zaredno. Ja sam je za sad pogledao tri put,
Bravo. Moram i četvrti. Ja moram svoju mlađenu suprugu da zaustavim scene da objašnjavam što to sve znači. Ova serija... Jokes. Ova serija funkcioniše na... Jesi te nešto kažeš? Ne, sudržavam se da ne komentarišem to što mora žena da objašnjava scene. Razi kao godinama. Ne, hoću samo da čujem Jelena šta misli o tome. Apropo, imali smo tu i ponedljak na tribini diskusiju, da je nerealno da oni imaju sve te posteri, da slušaju tu muziku, da su to deca ono, ali sve vreme se u seriji naglašava da je to klub, da su oni luzeri, kao klub luzera u Indiji, jel te? Dakle, to nisu obični klinci, to su klinci koji su outsideri svakako, dakle, koji su po sebi geekovi. Da li te mi smetalo što oni slušaju sad Clash i što imaju The Thing posteri, ne znam nešto? Koja pesma izašla? Ne pesma, nego što slušaju tu muziku, jer klinci kao u to vreme trebalo slušaju, ne znam, Madonna, Cindy Lauper i šta već. Ne, zapravo ne. Posebno ne za postere, jer bez obzira što je malo mesto i što je neka ne dođe tamo, oni imaju bioskop. I veoma je bitna stvar otići u bioskop. Nabaviti poster na neki način, časopisa, pa mi smo imali postere u vode u nezakonu u Oslavi. Bilo izlepljena na posterima. I filmova koje čak i nisam gledala zato što sam naišla na poster koji mi se svidao u nekom časopisu. Tako da, meni je to bilo okej. A ima još jedna stvar, to što oni slušaju muziku koja je bila cool u ono vreme, na neki način poistovećuje sa nama koji verujemo u to da smo mi slušali muziku koja je bila cool u to vreme. Jer ja stvarno želim da verujem da sam slušao muziku koji je bilo cool. Mada je bilo i Madonna. Zratko muzike koju praviš sam. Da, mada je bilo i Madonna. I ovo što pravim sam čemu. Meni je fascinantno, na primjer, ja ne znam koliko ljudi od većine verovatno D&D for role playing igraju, ali primjer u 80-ih u Americi se na to gledalo, ne da su oni kao čudaci geekovi, ne znam ja, nego su tada bili u jeku one tvrdnje da je to satanizam, da je, ne, stvarno, to je bilo baš 80-ih jako veliki problem za, i onda bukvalno samo igranje i priznavanje se tako stvari vole, pogotovo za decu je bilo prilično nezgodno, primjer, to su isto potrpili, stalno se, primjer, navodi koji je mali bil, eto, ne samo što je čudan, nego su ga zvali da je gej, da je... Ukrijele puška. Ne, ali da je ne čudan, nego ono baš ono loša verzija čudnog. Ove sam leta... Siromašan, da. Pa i toga ima, ali hoću samo kažem koliko sam neko... Samohana majka, dvoje rece. Na ivici grada. Tako da su morali te vodili računa, tako da... Zna se kako se to zavlja. Kako? Zna se, Bograda majka, razpuštenica. U Selendri nekoj... Pa ima to i baš su vodili... Meni prvi si isto jako dopadam. Gala sam sebe dva puta, ne mogu se apsolutno svaki sekunde se setim, ali primjer roditelji od majka i Nancy, kako su prikazani, gde i Nancy sama priča kako ne voli, kako su oni to, kako su to nuclear family, ona savršena porodica koja zapravo nije savršena, nego je daleko od toga, njena majka koja je tu uvek pokušala se meša, ja vas razumem, a ništa ne razumem. Meni smeš da se poveriš uvek. To, apsolutno ništa ne razume i otac koji je skroz onako kao, moj sin nikada ne bi krio devojčicu u ovom. Tako da, to su mi primjer, sve te nekako neke stereotipi koji su izokrenuti i, primjer, Joy se zove majka, Viola, koja je žena svi pljuju, a u suštini je potpuno drugačija lika, ima to ovaj savršena porodica koji su nefunkcionalni, tako da, to su isto dobro potrebno. Dobro, mislim, dobri scenarij, dobro je napisano, to je jako bitno, mislim, ako nešto nije dobro napisano, onda veliki je problem, mislim. Sve drugo može da valja, ali ako je scenarij loš. Što se tih samohranih majke tiče, pa imamo Jesen i samuraja jednu recimo. Pa isto, pa isto tako. Da. Jeftina reklama, jeftina reklama. Pa dobro. Dobro. Ko neko, ja sam. Ko je već neko će da plati reklamu. Kostimografija je spektakl. Svi su obučeni vrlo tačno. A ne prenaglašeno. Znači imamo mi kao često reference. Na 80-te i onda to obično treba da ispadne smiješno. Da, stavno one posle, 3 metra i to. Da, kao to treba da ispadne smiješno, jer Bože moj, znaš, kao u drugoj deceniji 21. veka, šta mogu da bude 80-te nego smiješne. Mislim, i to smo imali i 90-te kada smo 70-te gledane, kao uvijek je to bila ta, kao comedy relief kad se neko obuče kao 70-te.
Ja vidiš, a super je što koliko god da su mešali sad automobile iz nekih potonjih godina, što kod scenografije, to jest kostimografije, nisu preterali, nismo bili one natapirane kose. Ne, upravo je zaista onako kako je Common Man izgledao sa 80-ih godina. Ne ekstrem, znaš, bili su ono kao u Frencima, kao, kad se oni sećaju iz 80-ih koji imaju kose, sad čuli paša pa na ramenice, da li kao to se treba bude kao komik. Ne, ovdje su ljudi obučeni, zaista kako su bili obučeni 80-ih, a mi smo 80-ih mislili da smo obučeni obično. Možda nismo doživljavali da smo kao obučeni po modi iz 80-ih, koji sad, ne mislimo da smo obučeni po modi druge decenije 21. veka. To ćemo tek vidjeti za Hebidik. Ovo na što Milja liči, na što ja ličim u ovom trenutku, ako to možda bude isti modni pokret, onda... Ja nisam pa, modni pokret. Pa ne, mislim, strašno. Ja samo hik opšte prakse. To kao ti klinci kako su obučeni, njihovi roditelji kako su obučeni, to je upravo to, upravo je tačno, a vrlo je 80-te. Vrlo su 80-te. A nije komik, nije pretvijanje, tako da za kostimografiju, veliki inspekt. Uopšte ne deluje, kažem, ono što sam u početku rekla, to je serija koja se bavi 80-ima, ali ne deluje uopšte onako kao da su hteli namerno da kaže, evo, nema interneta, telefoni su ovakve. Ja sam baš čitala kako je žena uopšte radila scenografiju, koliko je pažnju posvetila biranju odgovarajućih telefona koji će Joyce da kupi kada se pokvari onaj jedan, da nije onaj na vrtenje, znači baš da potrefi i vrstu i boju i da je onaj na dirke, a ne, znači baš su vodili račun o svemu. Šti imaš? To mogu ja, ako sam ne, ali da kupatiš nešto da dobaš. Pa mislim šta da kažem, ono što je uopšte, što je kod Cezu zapravo, je znači serija valja, tako da sad možemo je hvaliti još dva sata. Ne, ali... ono što mene sad naravno najviše zanima, koji većinu drugih jeste šta će biti s ovom drugom sezonom. Mislim, kada je serija doživjela te uspjeh koje je doživjela, jeste to bilo ono prilačno iz Zemljačevića zapravo. Nije se očekivalo to, prosto postalo je fenomena da se nije očekivalo. Mislim, Westworld je, na primjer, popularna serija, ali uloženo je, pričalo se o njoj, znalo se negdje. Ova si je serija kao puštena na nekom Underdog. Underdog. Jest, potpuno onako došle nije odkuda, kao, jel? Za većinu. I onda kao krenula priča, prvo kao to će biti one shot, to je kao to. Znači, 8 epizoda, završili smo priču. I onda, naravno, već kako to biva, jeli, uspeh, uče, nastavke. Dođe direkt da kaže, ej, ovo se nama sića, ajde urati još. Ajmo još. Tako da, najavljena je to druga sezona i meni jako sad kopka koliko će oni moći da održe taj nivo, taj kvalitet. U suštini, ovih 8 epizoda su zaista zaokruženi. Jeste, ostavljene su neke narativne linije, to je jasno. To je ja moram da kažem da se, kad je ova serija u pitanju, više bojim druge sezone nego što je iščekujemo. To je tačno. Da, ali ja mislim, jedini pametan potez bi im bio, a neće ga napraviti da bude antologijska i da bude... Ne. Biće baš nastavno. Pa znam, ali ne bi trebalo. Ti stvarno nešto kaš na osnovu. Upravo, nešto se krena kaži. Da, dosta filmova koje smo gledali iz 80-ih godina se završavaju tako da mogu da se nastave, ali se ne nastave. Taj kraj sa ovim dečakom koji zapravo vidimo da nosi nešto u sebi, to je onako baš tipično završetak. Kao kraj Nightmare on Elm Street, prvi deo se završava, ono vidimo da Freddy nima tatka majku. I se onako tize, kao može da bude nastavak, a i ne one. Ili još bolji primjer, povratak u budućnost na kraju prvog dela kad piše to be continue, to su stavili kao foro, oni uopšte nisu znali da će ikad biti neki nastavak. I obično kad se taj nastavak desi, zapravo onaj build up u našim glavama je mnogo bolji od onog koji dobro. Ako bismo išli po nekoj uobičajenoj ikonografiji 80-ih, sada bi trebalo se pojaviti mnogo čudovišta u drugoj sezoni. Znači onda obično ide invazija u sljedećoj sezoni, kao sad bili jedan koga smo imamo pobedili, sad imamo njih 1000 koje treba jedan da pobedimo. Bojim se toga. Ja, Aliens. Verovatno ste ovu priču svi čitali, poznat vam je font, kad vidite font Stranger Things kako piše, da vam je poznato od nekog, oni su uzeli, navodno tako pričaju, 12 knjiga klasika Stephena Kinga, odneli kod dizajnera deci i rekli hoćemo ovo, onda su napravili taj font. Dakle, imam mnogo ovih referenciji, kao što ja rekao na početku, meni serija sama, naročito muzika, deluje kao da je uzeo Carpenter lično i komponovao. I kad se uzme špica serije i pusti se uz glavnu temu iz Big Trouble in Little China, da, ide. To je to, to je potpuno to. Ali
Da, ali prema što nastavimo, Hristina. Ko voli vafle da jede? Dobro, ali može biti, ne mora da znaš. Pa vidjet ćemo, ja mislim da je ostav Knežević izvada. Koji bi mogao da odpovedi mi samo da se nadoveže na ovo što se pričalo u drugoj sezoni? Oni su imali već potpisanu drugu sezonu pre nego što je prva izvada. A ne, to ti je standardna procedura, potpisuje se na par godina, pa šta bude bude? Što se tiče onoga što je Kristina rekla, pa postoji teorija da su ovi kad su Hopera ubacili u auto i odvezli ga i Abner na prijateljstvo ubizivanje, da su mu stvari ispričali šta se desilo, tako da znamo da se ja vraća i oni su mu rekli da ona živa i da on to sam ne zna. Po ovim vestima, onim casting vestima, teorije su da će se vratno pojavljivati ovi od 1 do 11 likovi. Neki devojčice su isti tih godina, malo stariji od Millie Bobby su castingovali. Isto je jako interesantno da su Will i Steve likovi koji su na prošle sezoni bili stavljeni sporedne likove, sad zvanično dobijaju ono main character. Da, i tako da verovatno po mojem proceni da će Will dobiti jako velik, možda će on postati negativac, to je čudovište. Muzika, da se vratno priča o muzici, dakle muzika kao da je Carpenter komponovao i izbacili su... Već je Marko Kohn komponovao. Da, Marko Kohn. Potom tako zvuči ako ćemo da poredimo sa muzikom iz već pomenutog filma koji nećemo da reklamiramo, koliko god da je dobar. Oni su snimili, neka dvojica ili band, ne možete reći koji je radio, 30 sati muzike ovima da iskoriste, izbacili su dva volijuma soundtracka, ogroman soundtrack koji super zvuči. Evo, ja sad što bi kao muzički profesionalac kažeš na muziku u filmu? Dobre, jako dobro. Koristili su, uspeli su da pogode vibe, ali vrlo namerno nisu išli da kopiraju mainstream, da kopiraju, da je omaž mainstream 80-ih, nego upravo nekoj obskurnije varijanti i postigli su to, uspeli su da postigli to atmosferu, da čuje se ozbiljne utice Carpentera, uski slogovi, znaš, harmonije koje se redko menjaju i tako, ali generalno, ovdje nisam čuo svih 30 sati muzike, mogu da zamislim čega sve to ima. Verovatno mi je sve dobro, pošto mislim, jako bi teško bilo napraviti 30 sati fantastične muzike u potpuno istom stilu. Ali generalno, atmosfera je jako dobro postignuta. Postignuta muzika koja može da funkcioniše i van serije, što je jako važno. I generalno je to jedan, znaš, vidim uopšte da su se u poslednje vreme upravo to kao scenografija, kostimografija, muzika, neke stvari koje su uvijek bile prisutne u filmu, sada rade na mnogo detaljnijem nivou. Malo pre mi pade na pamet vinil koji neće imati svoju drugu sezonu i vidim sličnu posvećenost detaljima u HBO ovoj seriji i u Netflix ovoj seriji što se tiče scenografije. Znaš, u vinilu su recimo kao kada su radili scenografiju te njihove izdavačke kuće, koristili boje sa kraja 60-ih, iako se serija dešava 70-ih. Zašto? Zato što su oni najveću lovu zaradili s kraja 60-ih, pa je logično da su tada radili renoviranje. Mislim, znaš, to ide se do takvih detalja, upravo telefon u Stranger Things, kao, da, nećemo onaj, ne, ona kupuje telefon kao onaj koji ima tipkama, sa tipkama koji ima foil stone dialing, znaš, kad pristiš dugo, ono se čuje, mislim, fenomenalno. E, tako se isto sada posvećuje pažnja i muzici. Ja sam čitao negdje intervju sa ovom dvojicom, Dixon i Stein, i kao kako su oni to kopali da nađu neke synthesizere, pa se žale kao nisu mogli da nađu, ne znam, inkarnaciju Mini Mooga iz 81. pa su mogli da sviraju na Mini Moogu iz 86. Bilo žao, kao jer on ima drugačiji neki čip. Mislim, pazi, to redko ko može da čuje. Ima tu razliku, ali to redko ko može da čuje razliku. Ali svakako sam taj trud da nađu kao instrumente iz odgovarajućeg perioda je već divna stvar. Kako se vama ostanima čini muzika? Da li je funkcionalna? Da li je... Od same špice već ono krenuo je folk muzika i to je zapravo bio ovo... Svesno. Jeste preskakali za neku epizodu špice? Nisam čuo. Kratko je, nije naopak.
Da. A to je, to je jedan super trend u posljednjih 10 godina, špice za serije, da se prave ono, kratko, 15 sekundi i to je to. Ima li neko iz publike nešto da kaže, nešto da pita, da želi da se požali, da dobaci, da se požali na nešto u seriji? Izvolite. Čerka one jedne. Da, ali uopšte nije objašnjeno kako je El zapravo sama nastala, to nema. Zvoli on. Ali naglas komu. Hoćeš mi? Ne, to je film, to je roman Potpaljivačica Stephena Kinga, o kojem je uređen film. I zapravo potpuno isti je taj koncept. Znači oni su bili deo eksperimenta, e onda njihova ćerka dobila te neke nadprirodne moći, tako da. Pa morao sam, morao sam. A čisto da, da publika čuje, hvala Ivana. Ima li neko još neko pitanje? Neko da nešto hoće da dobaci? Dobro, ajmo onda za kraj čisto kratko, izvolite. Doložen za srpski stil, pre tem što ste pomenuli, i muziku, da kako je bilo zanimljivo što već imamo opremu. Da li da odem ili ne od bajage, možda to odmuci. Da, da li da odem ili ne od bajage obrada od Tveša. Samo ćeš malo, to bi mogli dovišiti u... E, a onda mora negdje se pojavi od Vendi, od Vendi verzija Reci srcu mom, tell it to my heart. To, to, je, to, to mora da se čuje. A onda da lagano završamo očekivanjima za sljedeću sezonu. Dakle, rekli smo već prilike, ali šta očekujemo? Ili dajmo te neko pošto batirje da se njemu istrošimo. A imamo nam bilo tako da je kraj. Zabava se mikrofon. Pa, mislim, očekujem sve najbolje, ali mislim, bolje bi mi bilo da svedemo očekivanja na neki niži stepen. U svakom slučaju, pa vidjet ćemo da se relativno, relativno sporo. Tako da, mislim, isti tim je angažovan što je dobro, ali mislim, imamo već iskustva sa tim katastrofalnim drugim delovima, jeli, ove u raznim nekim varijantama, tako da vidjet ćemo. Pa mislim, primjer ima zaista. Heroj. Heroj? True Detective, svi hoće da kažu True Detective. Pa dobro, mislim, True Detective. Malta, malta, True Detective, o čemu prije, prva se to... Da, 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 uredno. Pa ne, ja se samo bojim, zato što imam previše loših iskustva. Ja samo bojim da oni ne pokušaju sve da urade, to je previše. Može se zadrže ili da dodaju neku novu misteriju ili ove koje su već stvorili da razjasne, ali opet samo da ne dodaju previše, previše, previše stvari koje su danas i da, da što najbitnije da publiku, da, da ne pokušavaju nama da se udvore i da urade nešto što mi možda želeli. Ako su već stvorili nešto što imaju neku svoju viziju gdje treba da idu, ja nadam se da će samo da ostane ono, dosadni sebi. Samo da ne bude ono tipično što se dešava, daj nam još više istog i bit će super, izvoli. Ja sam ne znam zašto, zato što u prvoj sredi nisu ono puno priče prikazali, više su svi odnosi među likovima, što je dobro. Ne smo uspjeli da se baš dobro povežemo sa svim likovima, ali više samo nabaca neke misterije i sad se očekuje da će drugi sezoni to da se otkrije. Samo što kažete da ne bude neka klasika sada. Biće midi hlorijani svakako. Ali svakako nas traži. Midi hlorijani su odgovor za, za njenu konč. O, Jelena. Ja se apsolutno nadam nove priče. Potpuno nove priče, a ovo što je ostalo nerazjašnjeno iz prvog dela, da ostane onako u pozadini, po nešto pomalo, pomalo, da se reši. Da, da, bil, da bil protrči po, povremeno kroz scenu izbljune nešto što izbljune i da nastavi dalje. Dobro, Marko. Ja rekao već, bojim se sad ono, nama treba, obično kada se završi ono jedno kompletno delo gdje smo imali sad ono nekog strašnog vilana koga smo možda da se rešimo, sad nam treba neki mnogo jači vilan. A ovaj, ovo čudovište je već bilo spektakularno. I sad, kako ćemo sad, da referiram kao da učim, bolje zvezde smrti od zvezde smrti. Znaš, to plaši me kao sad to, pošto kako ćemo sad da napravimo zajebanijeg negativca nego što smo imali u prvom
prvoj grupi, tako što će da ih dovedu puno. A to smo već videli hiljadu puta. Nadam se samo da neće da ode u tom pravcu, nego da će uspjeti da se nekako iščupa, jer toliko ima dobrog tu da može da se... Ja jedva čekam, a baš se bojite. Dobro, vidjet ćemo onda 2017. Hvala svima što ste bili, hvala panelistima. Ostanite, ono ostane u cosplay i cosplay znači 21. Ćao!